koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Ostaješ mi toliko da boli, zašto da živim, za tebe sad sam senka iz prošlosti što uzalo te moli. Moj jedini greh je ljubav i to što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Su bile sve sa strane, smiluj se, pruži još jednu šansu muškarcu koji spreman je na pokajanje. Moj jedini greh je ljubav i to što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe, a meni noć. E, kad čuješ ovakve stihove, da vidiš koliko poštovanja prema ženi, prema ljubavi, a danas ono, popit ću šest viskija, da, sve. Sve. Nema toga više. Da, nema. Nema, čak ni u tekstu ima pesama. Meni već je Luka i Matija kaže, mama, to je bilo u tvoje vreme, kao da... U prošlom veku. Ja još uvek se osjećam, kao, nisam update-ovana, što bi rekli. E, si moderna majka ili se ti držiš svog patrijahalnog, tako, stroga? Si majka drugarica ili majka-majka? Pa... Prvo sam majka, pa sam drugarica. Aha, kad ti dođe drugarica, ali si... Da, da, mislim da sam prvo... Mislim, ali ja nekako se trudim se, koliko znam i umem, ono... Zovem, pitam i za pomoć često i zako mi nešto, tako. Možda mnogo se bavimo mi danas decom i moramo, dakle, tako je prosto vreme. I ja sam malo zaštitnička, oni smatraju da malo suviše brinem. Valjda je to tako normalno. Znaš, i roditelji se nama nisu, čini mi se, toliko bavili koliko se mi bavimo svojom decom. Nisu, ali tako je nekako vreme, ne znam, brzo živimo, brzo. Ja dosta i radim, ali kad sam kući, mislim, jesam, moj posao dozvoljava da ti na dnevnoj bazi možeš apsolutno dosta provedeš vremena sa ukućanima. I trudim se, moje deca su...
treniraju sportove i onda je to jedan je na Adi, drugi na Banjici i onda stalno to odvoženje razvita. Tad mi je najviše volim i to ne želim da propuštam. Ni suprug, ni ja, zato što su tad nekako opušteni i za razgovor su dobri. Kad kaže suprug, pošto ja njega znam, onda imam prava da pitam, iako nisam tabloidni novinar, kada te je poslednji put poveo na kolače, kao što te je poveo na prvi sastavak? O, čest, ne baš na kolače, sad nešto se trudim da ne idem, ali na večeru, na uopšte, da, apsolutno često, baš često. Divan i dalje. Pa, nije loš, trudi se. Nije loš. Predivan. Da ne ureknem. Da, voli na kolače uvek. Da, da. Ne, da, dobar je, dobar je. Dobar je. Da. Bravo. Kad si rekla majke, ja stalno imam, ne znam, ja se stalno presabiram, znaš, verovatno je to normalno. Da li sam dobro postupila, da li nisam. Ono što se stvarno trudim, to je da u izobilju im pružam nekako ljubav i podršku. Jeste. E sad, oni smatraju nekad sam stroga, da sam, kad je škola u pitanju, malo sam strožija možda. Ali, i neke stvari moraju da se znaju. A druge, nisam za kazne, recimo, ja ne volim da kažnjavam. Mislim da stvarno možeš razgovorom dosta. Postoji nekako, jedino, meni ne valja, ja vičem. Ako se baš iznena da bo vičeš. Dobro, imaš muško deco, šta moraš da vičeš? Ubih se, čovje. I onda kad im da oni viču, kažu, ma dakle ti to? Mislim se, imao od koga da vidi, verovatno. Preslikao je, model je imao. Da bi imala ženska deta, ne bi vikala, onda bi tako. Pa ne znam, ja volim što je mušku. Normalno. A reci mi, kad se setiš sebe, tebe su tvoji pustili da dođeš iz nekog malog Trebinja u neki veliki Beograd. Sad recimo da je ta situacija, bi ti svoja dva sina pustila u neki Beograd? Ma kako ne bi pustila, ušte meni nije problem to. Dobro. Znači, pustit ću i naravno i negde ih i školujemo i usmeravamo da mislim da će imati priliku da se školuju van granica naše zemlje. To nam je plan. Živi zdravi, stvarno ne znam. I tako i oni to isto tako razmišljaju. Uvek je to nije bilo ušte spora oko toga. Prosto bih volila da im pružimo tu mogućnost, a oni, kad sve završe i ako oni kažu mi želimo da se vratimo, mi želimo da budemo ovde, ja ću biti, možda ću biti, ma bit ću i srećna. Ali ako me pitaš, mislim, ako su oni, i ja sam, naravno. Ali nekako mi se čini da nije baš najbolja situacija. Nije, mislim, kod nas jer poslednjih 20 godina uvek isto, ali eto, da im barem mogu da biraju, barem da malo li je. Tako, to nije problem, nego je problem nešto drugo, a često to spominjem. Ne znam šta bi ja uradila kada bi mi sad neko došao od njih i sve se tako, i oni su dobri đaci i tako dalje, i da dođu i da kažu želim da upišem glumu. Meni je više to, i da kažem, kao što, i da im dam podršku kao što su meni moji dali. E, to stvarno, sebi sam rekla, to moraš da se malo češće prisjećaš i da ne da ih usmeravaš negde ti, nego da im puštaš. A to je mnogo bitno. Mene bi u nesreći ili da mi nisu to uradili. Zaista bi mi život izgledao potpuno drugačije i mislim u negativnom smislu. Eto, znači, treba nekad decu poslušati, iako to zvuči suludo, van racija potpuno, verovati im da oni nekad bolje znaju od nas. A znaš što mi je fenomenalno? Sve vreme, i to su gledalci svedoci, pričamo o raznim temama i tako dalje, i ti ovako sijaš i harizmatično i sve, i to je jedan fini položaj tela i ruku. Kad smo došli do onog što jeste stvarna ljubav, a samim tim i stvarna briga deca, to je ovako, pa ne. Pa se pitaš da li je dobro to što priča, da li nijedan odgovor na roditelj ne može biti 100% sigurno ono što govori. I to se odmah vidi. Ja to sam slatka. Pa zato što to je zaista najiskrenije, svakodnevno preispitivanje, sa tim godinama, 15,5 godina. I stalno se nešto pa zovem, pa pitam, pa čitam, pa svašta čitam, pa... Pa onda sam rekao, najbolje slušati svoje osjećaje neki. Treba i čitati, ja čitam. Ja isto treba da ovdje nekad osjećaj prevar. Nauka je nauka, da. Nauka je nauka, jedno često se pitam, pošto meni to kad sam bila u tim godinama, onda mama kaže, ba bre, mošto sobu neću da te čujem. Se pitam, Bože, šta sam ja tako razmišljala u toj sobi iza zatvorenih vrata? Meni je najbolje moja mama koja gleda razne te emisije, i onda me zove i kaže, Bože, ti nikad ne gledaš ono što treba da gledaš. Sad je bila tako jedna
poučna emisija o deci. Danas se deca ne mogu vaspitavati tako, kako, eto tako što ja tako kažem. Nego, znači, ti moraš njima prići. Rekao, gde si ti bila sve ove godine? Si ti imala toliko sluha za ono što sam ja radila? Znači, sad ona malo... Opet nisi gledala jednu tako poučnu emisiju, divnu emisiju. Ubi me sa emisijama. Znači, mama i dalje smatra su tebi pouke potrebne. Da, da, apsolutno. Dobro. Karijerom, filmskom, pozorištom, to je zadovoljna, zadovoljna? Da, da, da. Jeste, to je sve kako treba. Mislim, pa njoj nije baš najjasnije zašto ja redko idem tako na televiziju, gostujem. Aha, ni meni, gospođa, nije jasno, evo uspela sam da je dozovem posle 5 godina. Ne, ja njoj, zašto odbijam, recimo, časopise neke? Ja kažem, ajde, molim se, zašto da idem na časopise, to je puno radno vreme. A onda rekao, šta, dođem u frizerski salon, samo gledam kakva mi slika, zatvorim, eventualno neki naslov, iznerviraš se, ne iznerviraš se i ostaviš. Ja, pritom je puno radno vreme, rekao, lako je nekome, ništa ne rade, samo se slikaju. Mislim, a ovo kad zaista imaš puno radno vreme i kad imaš ili probe ili snimanje uveče predstave, stvarno između imaš, nek moraš da imaš prostor za porodicu, stvarno bude teško. Meni je bar. Nego kad znam da ne radim ništa, samo imam predstave, tad odradim neki intervju. Ona bi više volela da ja to tako u tim novinama izlazim i da ona čita. Da imaš šta da čitaš. Ali i meni je to nekako... Meni to zaista mi je napornije od snimanjućeg dana. Kad mi neko kaže, e sad, ajde, idemo, imamo slikanje, evo, ne, story. To je dok se našminkaš, napraviš vizuru, obučeš, pa se presvučeš, pa jedna lokacija, druga. To je ceo snimajući dan. Znači, prosto, ja sam za ono i mislim da to treba da se plaća. Znači, ali zaista to mislim. To je Matija Bećković fenomenalno rekao u prvoj emisiji ovogodišnjeg ciklusa. Kao nekada je bilo kad ne uspeš u životu, kažu ti, ma možeš da se slikaš. A danas je potpuno super. Kontra. A pritom, možda vama je drugačije, nama recimo te fotke koje mi uradimo, nama to ničemu ne služi. Kad bi ja odnela bilo koju tu prepeglanu fotku gde se ja ne prepoznam, kako izgledam, bilo gde, mislim, to je nama neupotrebljivo. Mislim, to može samo za arhivu, neku kući da, eto, tako pokazuješ odini. E, a ja mislim da te prepeglane fotke, ja sam veliki protivnik toga, zato što neka, recimo, tvoja vršnjakinja, recimo, išla s tobom u Trebinju u školu i onda vidi tebe tako na toj fotografiji u nekom časopisu i sve je prepeglane, tako kaže, vidi kako ona, a ja... A to nema veze, ja stalno kažem, ja ne verujem ništa s tim fotografije, društvenim mrežama, Instagrami. Ništa, se filtere, dok ne vidim uživo, često je ne prepoznaš, ali dobro. Tako da sve to što vide, to je... A nama nije, nama glumicama mi imamo... Imali smo, sad je malo bolja situacija, dosta loše kamere, kad te vide ljudi uživo, kažu, jao što ste vi lepi, jao i mladi ste. A nekako, znaš, pre kako izgledam čoveče, kad je svaki čas prilazi i govori ti, vi ste i mladi, lepi, kao šta je ovo? Znači, tako da je to... Sad od ove serije večeras, biće, vi ste malo i normalni kao... O, biće, ne, nismo mi znali da ste vi i... I sad će da bude baš i opak, dobro, dobro, biće. Osjećaš tu ljubav publike koja te gleda u filmovima, pozorišta, seriju? Pa osjećam, zaista osjećam. Kad šetam u ulicama, osjećam, pravim neke prekršaje. A lepo je. A lepo, tad uživam. Tad zaista, ono, tad kažem, Bože, hvala ti. I lepo je kada prođeš i vidi, neko ti se samo nasmeje. Jeste, to je divno. Mislim, imaš ti sad slučajeva koji... Ajde, ali to su, manjini su, većinom su lepi ljudi. Ja dosta putujem sad po Srbiji, mislim, zato što sa predstavom Prah koji igram sa Zoranom Cvijanovićem, nekako to je duo drama i dosta gostujemo. I onda, zaista je lep taj susret. Malo da odem van Beograda, potpuno se susretneš sa nekom drugom vrstom ljudi. Oni su nekako zbiljni, imaju vremena to za posmatranje, za razmišljanje. I često, baš smo komentarisali nedavno, idemo Zoran i ja i naša inspicijent Sanja i onda kako uvek upoznamo neke zanimljive ljude na tim nekim malim, nekim mestima koji ostanu posle sa nama, popijemo piće, večeramo negde, nebitno. I to mi baš bude onako deo, ispunjeno veče. I divna mi je u tim manjim mestima u Srbiji i Vojvodini. Zna se red neki, znaš. Građanska navika. Jeste. Pa kako oni dođu u pozorište, dom kulture, šta je. Jeste. Onda način njihov nekako kako razmišljaju. Baš ima, zato sam rekla, stvarno ima divnih ljudi. Imamo divne iskustva to. Recimo, sam se nedavno oduševila, e sad, ako gledaju, išli smo, bili smo u Sirogojnu. Aha. I tu ima jedan gospodin koji je odlučio da napravi pozorište po uzoru na, pošto on je jedan, ne znam, od najvećih izvoznika, recimo maline, i bio je negde u skandinavskom nekom manjem mestu i jednom selu koje je podsjetio na Sirogojnu. I
Tamo je bio u jednom pozorištu i on je odlučio da napravi u Sirogojinu pozorište. I sad ta večera koju smo mi imali sa tim divnim ljudima, koji su tu sad okolinari, Ljepa, ne znam, Požega ili tako, tu je blizini. Ja sam se prvo, to mi je dalo nekako nadu, zato što su svi ti ljudi, to su mali privatnici, privrednici u stvari, koji imaju svoje neke, svi nešto imaju, neki rajsvešluci, ova ima, ne znam, pamuk, oni rade nešto, korisno se osjećaju, njihova deca su uključena u te zdrave biznise, da kažem. E sad, način kako oni poštuju to, svoju tradiciju, kako to održavaju, zajedno, a uopšte priroda ta okolo, dok dođeš do Sirogojina, sam rekla, to bi trebalo nekako da bude naša budućnost. I način kako te porodice funkcionišu, kako se podržavaju, kako decu školuju napolju, kako se oni tu vraćaju i zajedno sve to rade. Bak, srce mi je bilo ogromno kad sam bila. Ima nade. I meni je divno. Mi tako mislimo da nema ništa van Beograda. To nije tačno. Ne, naprotiv, ja mislim da se te neke građanske navike više očuvale izvan Beograda. I ima nešto što viđam po gradovima Srbije, čak i Republike Srpske, da bračni parovi idu ovako ruku pod ruku ulicom, povuđu to pozorište, u galeriju, a u Beogradu to je baš retka scena nekako. Beograd svako svojim kolima, pa tražimo parking, pa smo nervosni zbog tog parkinga. Mislim, dobro, ja neću sad da u Beogradu, ja opet volim Beograd, jer to je jedino mesto u ovoj zemlji da bi ja mogla da živi. Jeste. Ali da ima mana, ima. Ima mana. Malo samo da vratimo neke građanske navike. Zato ste tu vi umetnici. Ja i ti se otprilike viđamo svaki 5, 6, 10 godina. I uvek te pitam isto pitanje u poslednjih 5 godina od kada se nismo videli. I evo da te pitam, pošto je sad 15 godina emisije Balkanskom ulicom, za ovih poslednjih 15 godina daj mi 3-4 trenutka svojih najvećih sreća. Neko... Pa nekako te najveće sreće stvarno su vezane nekako... privatna, za nek privatan život, ali vezane su za porodicu. I sad kažem najvećih, ne mogu ja tu da merim, kad bi sad ja tu malo više, malo manje. To su neki trenuci provedeni većinom na nekim ili odmorima, vezanim sa decom, neka razmena. A to su često nekad zaista u kući trenuci kad smo svi na okupu pa se desi neka rečenica, nešto prostruji, svo četvoro, nešto se pogleda. I taj trenutak prepoznavanja, recimo, to bih tako nazvala, je u stvari kad ti samo ko srce se imaš potrebu da spomeriš, da kažeš, da odjednom postaješ sujeveran u tim trenucima. Ali to više pamtim u poslednje vreme. Da gledamo nešto zajedno, pa da se zajedno nasmejemo i onda da to opet krene u jednom smeru i da to je neko osjećaj zajedništva koji se, mislim, brzo rasprši, naravno, svako ode svoj izgore u svoje sobe, ne znam, i već sutradan neka rutina dnevna te nekako rasturi i pobrkati sve to, ali te trenuci, te razmene su mi u stvari najveće sreće. Veće nego da ti kažem, ja otišli mi na odmor tu i tu, pa videli, bila divna plaža, pa neki zalazak sunca. To je nekako bilo i prošlo, znaš. A ovo, a to možda se desi bilo gde, mislim, možda se desi u automobilu, možda se desi, eto, kažem ti, često u nekom prostoru manjem. To je kuhinja kod nas, recimo. Eto, tu nekako osjetim kad se nešto desi, nasmeješ se nešto i onda prosto... Ne možeš ti to da planiraš. Kad god planiram, uvek nekako se nešto propasti. Nikad nije kako smo mi zamišljali. Ali definitivno je to u tim trenucima. Kako te zovu? Mama? Mama. Mama, samo mama. Da, apsolutno mama. Ne podnosim to da me neko zove imenom. Ja sam samo mama. Normalno. Luki mati i volim da me zovu tako. Nekako se osjećam dobro kad me tako zovu. Tačno. A ti kad nekog voliš, bilo njih, kako zoveš? Ljubav, lepota, duša. Aha, imam to sve, da. Šta imaš? Lepota, dušo, Milice, Dudi, jao, dođi. Ali ja gledam da ih zovem imenom. Dobra. Znaš, imenom, eventualno imam neki nadimak, ali ljubavi, da. I umeš, naučila si da ispoljavaš ljubav široko. Da, zaista, mislim, verovatno tako. Jesi uvek umela? Ispoljavam i bez. Aha, dobro. Ima to svoju, verovatno, drugu stranu, odnosno, sigurna sam. Ali to se trudim. Ja u stvari se najviše kontrolišem u kući, što nije dobro. Neko je potpuno suprotno u kući, haosa, kad izađe... Ja ne. Ja prema nekako, prema čini mi se tim najbližim sam najpažljivija. I treba.
to pa nije baš, ali ne znam da li je dobro, ali to sam primetila. Ja mislim da je dobro, zato što ja mislim da ima više ljudi koji su Bože u javnosti tako divni, muškarci i žena, a u kući ne. Katastrofa. Ne, ne, nisam. Zaista mislim da nisam. Ali to se trudim, zaista, kad volim nekako da volim glasno i da se to vidi i da, u stvari, da se to osjeti, da to osjeti onaj kome je to upućeno. U ovih posljednjih 15 godina si plakala nekad? Često plačem. Ja sam užasno osjetljiva, vratno iz te osjetljivosti. Aha. Onda kada se osjećam negdje ugrožena, onda postajem to opasna i onda udar gađam. A to ide iz te osjetljivosti i zato sam tako impulsivna. I onda dođem kući i onda i tad mogu i tada plačem. Što sam tako reagovala, što sam ili ne znam šta. Ali često imam to da... A jesi kao sve glumice lepa, kao sve glumice u kadru lepa kada plačeš ili nisi lepa? Otkud ja znam kako sam ga plačao? Pa na slikam se pored ogledala pa da kažem čekao ću li ovako ili... Sigurno nisam, mislim, a inače imam to velike usne oči, velike kad plačeš ono, ja sve to oteknem sva. Sigurno nisam, znaš, onda ujutru podočnjaci, dok se vrati sve, ja imam, kažem, dok se sve vrati na svoje mesto, je ti 12 sati. Prođe dan. Ali sigurno nisam, ne znam kako izgleda da plačem. Mislim, ne sviđam se, baš sam videla sad u seriji neki insert, plakala sam za detetom tu. Iako, kad sam prvi put videla na neki dan, su puštali taj insert na televiziji za Ubice mog oca, samo sam kao prejako, šta je ovo? Kao, nisam očekivala tako svoje lice, umazano potpuno. Ali nema veze, ako istinito, nema veze kako izgleda. Tačno. Hoćemo da pozdravimo. Nikola, ćeš doći malo kod nas da završimo emisiju uz neku lepu pesmu. Dok Nikola siđe... Zablazi, lepa ga plaču. Šta? Zagazi, lepa ga plaču. Evo ga i Nikola. Poštovanje. Nikola, da te pite, pošto mi nas dve sad pričale o plakanju, si ti lep ili ružan kad plačeš? I da li ikad plačeš? Pa... Nemoj da priznaš, reci nikada. Pa plačem. Plačeš. Naravno. Mislim da su suze dobre. Čiste dušu, tako da volim da se isplačem i nekako posle toga budem srećni. I muževno je plakati i osjećati i sve. Mislim da muškarci, da su pravi muškarci oni koji imaju dušu, koji znaju da pokažu svoje emocije. A ovi balkanski, kako bih ja rekao, bio sam i ja takav, naravno, ali kad shvatiš u jednom trenutku da ipak lepše pokazati emocije, onda sam otišao u tom smeru. Izvini, baš sam čitala neki dan kao studija iz Cambridgea, neki tražeći tako neke svoje dileme, kaže da su dečaci u principu su dosta osjetljiviji od devojčica i da je najveća greška to što, kad mi vas pitamo zašto da su posle agresivni ili tako dalje, zbog toga što im govorimo ti ne sme, pogotovo na ovim prosim, ne smeš da zaplačeš, ti moraš da budeš jak, to nije muški. I to je takva frust u stvari za dečake. Suzbijanje tih emocija i naravno nekad mora da eksplodira. A možda je drugačije, možda vi majke muške dece toliko ste nežni prema njima da oni posle očekuju kad odrastu i da imaju tako jedno nežno, pa se onda razočaraju što ti nisi nežna kao njegova majka. Pa moraš i vi sa ženskom decom isto to, pa će onda da bude jedan sklad. Idemo mi posle emisije neki ručak i piće da popričamo o tim stvarima. Hoćeš ti da nam završiš emisiju? Može, sa zadovoljstvom. Da, hoćeš večeras da gledaš ubistvo Ubice mog oca? Naravno, eto, i Gaga je moj prijatelj. Aha. Tako da... A je li tako? Da, da. Tako da, jedva čekam. Znači, večeras, kada gledaš seriju uveče, je li nešto, jedeš kokice ili ono, ništa, nema grickalice? Imam tremu. A imaš tremu? Pa da, imam tremu stvarno. I čekaš poziv da ti neko javi kakav si? Ne, ništa, vidim. Ništa, vidiš. Nema gore kritičar od mene, sigurno. Vidiš. Da, vidim. A drago mi je da se neko javi da kaže, je dobro. Hvala. Kam srca. Jel uvek strepiš pred premijeru? Da, apsolutno. Još se nisi navikla na uspeh? Ili strepiš od neuspeha? Nije to neuspeh, nego uvek misliš da možeš bolje, pa onda primećuš ja što sam ovako izgledala. Ja se uvijek, recimo, ugojem za snimanje. Ja ne znam šta radim, ja samo jedem tim snimanjima. I ja možda se ugojem, onda kad sebe vidim, kažem pa dobro bre, pa kako, da li je normalno, svaka glumica za to snimanje se pripremi, sredi, a ti, a kad se završi, onda krenem da treniram, onda sredim liniju.
I tako onda kad se vidimo da gledam fizički nedostatak, pa što sam ovo ovako, i tako, svašta gledam, mislim, nemoj mi sad da me pitaš što je, to bi bila posebna emisija za to. Suviše ispovedna! E, i još, samo je sad mi prođe, pita nešto si, sad sam zaboravila, pitaću te u sledećoj emisiji, nešto sam htjela da te pitam u vezi toga, zaboravila sam Nikola, hoće, koju ćemo pesmu za kraj? Može Polomi vetar granje. Može. Izvim, ko to peva lepše, ti ili Marinko? Pa, ajde, dobro. Marinko je tata. Tata, dobro. Tako da, dajem njemu prednost. Ajde da vidimo kako ti. Ajde da vidimo kako ti. Hvala. Hvala. Grane još lane, drage nema sreće, nema moj jablane. Ko to muti bistru vodu, hej more, kome s dragom zavadio moj izvore. Ko to muti bistru vodu, hej more, kome s dragom zavadio moj izvore. Teši, eh, sudbino. Ko to sruši most na reci, ej, jada, više neću njime preći, ej, nikada. Ko to sruši most na reci, ej, jada, više neću. Teku protiču i sa njom bi moj snovi ej otiču. Ko jabuku moju uzbra prošenu, ko livadu pogazi mine košenu. I
Jao, prelepo. Ja bih volila, poštovani gledalci, da Natašina duhovitost i sve reči, Ivan Nikolina pesma, da vas drže večeras zajedno, da budete dobri jedni drugima u kući i da prema zajedno sebi, pa prema jeste. Drugima. I da zajedno gledate večeras seriju. Natašu, mnogo vam hvala. Hvala i vidimo hvala. Se. Ej, da te možemo pozorištu gledati. Pozovi gledalce. A, možete. Kozbo u Zvezdari teatru. Dobro. To je jedan Veljko Mićinović režira. Tekst Filipa Madog, pisar Filipa Bujoševića. Komedija jedna jako dobra. Bravo. Zatim imam u Gospođicu i Noru u Jugoslovenskom dramskom, Transilvanija, Beogradsko dramsko, Narodno, imaju još Naši sinovi prah. Bravo. I stare, većinom, sve Egonove predstave u stvari. To je Pokojnik, Derviš i smrt i Čudu Šargana. Bravo. Sve gledala, preporučujem. Dobro si. Hvala. Reci mi hvala te. Da se zahvalim muzičarima Boletu i Kizi. Hvala momci. Hvala momci. Vidimo se. Naredne nedelje, tačno u 12:30, gost emisije Balkanskom ulicom, Sandra Silađev, Dinja. Imaš prodavnicu, ulaziš u prodavnicu, ti znaš šta znači prodavnica. Uzmem, stavim u kasu, dođem na kasu, platim. Ne možeš da uzmeš i da izađeš i onda kad izađe čovjek i kaže čekajte, niste platili, a on kaže pa zašto ugrožavate moju slobodu? Ne, ti si ugrozio slobodu jer si znao gde ulaziš. Tako isto i za veze. Znaš gde ulaziš, znaš da su tu u pitanju tuđa osjećanja, to je mreža osjećanja, očekivanja, stremljenja, planovi, strahovi. Vere. Naročito ako je tu dete. Znači, imamo dete, pa šta, moramo da izvedemo to dete. Znači, to je čitav jedan koncept i ti kao ostaviš to sve, kao čušneš ga, kao baciš ga kao kutiju, zaboraviš to i izađeš i nešto kao flertuješ s nekim ili nemate tri dana, jer si tako voliš slobodu. Izvinite, znači prosto, da, prosto to nije voljenje slobode, to je bezobrazluk. Yes. Tako isto i žene koje, i drugo pitanje je tih nekih kao, ako flertujete sa nekim, da li je to kao, pa dobro, to nije prevara, prevara je kao kad realizujemo fizički, nisam ništa, kao ima fizički, pa da, ali ti maštaš o drugoj osobi, maštaš o njoj, pišeš joj pisma, pišeš joj poruke, sanjariš, romantično sanjariš o drugoj osobi, to je već okrnjen odnos. Yes. Tako da to su sve stvari, naravno, pitanje je granica kako ko voli, ali prosto mora da se zna šta je šta. U braku mi je prelepo, nekad mi proradi štitna, ali dobro se osjećam. Znaš što sam mislila? Da dođete, da napravimo jednu sedeljkicu, da dođete malo da se iščuđavamo i da se čudimo drugim ljudima. Ajde, ajde dođite da se malo čudimo. Pa dobro, imamo playlistu za čuđenje, ćemo da napravimo. I ono, kaže ovim ostalima, znači da nema nešto preterano, neke, znači bitno je da se čudimo, da cokćemo, da se krstimo, da budemo jednostavno začuđeni. Ja sam švalerka tom čoveku, mi smo dugo bili prijatelji. Ja znam njegovu suprugu. On je za mene vitez. Evo sad ću vam reći zašto. On je sa svojom ženom dugo, to je naša prijateljica zajednička, i ona je u jednom trenutku, ona je divna, nežna i tako, i oni su uvijek imali klasičan seks. I u jednom trenutku ona je prestala da vodi ljubav sa njim. On čovjek mora da zadovolji svoje potrebe. I on, kad god ode na putovanje, on spava sa drugim ženama. On i ja isto imamo seksualne odnose. On nju štiti, on ne želi da se razvede. Znači, on nju vara zato što je voli. Za mene je to viteški, zato sam jako...